Ovde smo sad u desnoj tunelskoj cevi. Da samo ponovimo dokle je stiglo, vidim da radi ovi ventilatori, tu ipak drugačije sad, je li tako? Pa ventilator služi za obacivanje svežeg vazduha dok se ne otvori, dok se ne izvrši probijanje tunela, kad onda prirodnom ventilacijom ljudi dobijaju taj svež vazduh. Vidio sam tamo do određenog nivoa ima zemlje, stena, pa je onda gore otvoreno. Jesu to dva nivoa, kako radite? Tuneli se rade po novoj austrijskoj metodi, koja podrazumeva iskop u dve faze. Znači, prva faza je iskop kalote, koji se radi, da, bukvalno do polovine kruga. I onda se radi taj oporački deo, koji nešto malo menja geometriju, da prelazi ono nekako parabole, koji je negde visine 2,90. Koliko je sa ove strane iskopano, da podsjetimo koliko se oni od tuda i šta nedostaje, da još jednom kažem. Ova cev će verovatno ići kompletno sa ove strane, znači neće se ići za sada, znači možda se nešto promeni u zadnjem trenutku, ali za sada tehnološki je predviđeno da se sva kompletna puno iskopa sa ove strane. Malo pre sam vas pitao, ovo su hrabri ljudi, kako su ovo ljudi? I svi drugi ljudi, samo znaju da rade u tunelu, ništa drugo. Kako izdržavaju ovo? 8 sati su pod zemljom, da tako kažem. Pod kojim uslovima rade? Imaju pauzu? Imaju, naravno, imaju pauzu i za doručak i za ručak. Ljudi rade, pa jednostavno naviknete se, kao i rudar koji rade u dubokim nebima, znači, to je slična vrsta posla. Dobro, to je to. Ovaj tunel dobija neke obrise u prvom delu već, da. Formu. Da, u principu, dvesta metara već urađeno je u kompletnom profilu, znači preostalo je još 70 metara prve faze i nekde oko 110 metara druge faze da bi bio probijen do kraja. Ja sam upamtio za kraj termin, rekli ste oko 15. septembra. Oko 15. septembra bi, znači ako se ne dogodi ništa nepredviđeno kod ovih vrsta radova, uvek postoji opasnost nekakvih nepredviđenih situacija pojava. Prirodnu peć koja mora da se blindira, jer vi ne smete ostaviti prazan prostor između tunela i brda s kojom on prolazi zbog nekakvih budućih vremena i mogućnosti da na tom mestu dođe do oštećenja. Gospodin Vukša je sve ovo pratio. Prvo da vam se zahvalim na gostoprimstvu. Drugo, očekujem da nas zovete 15. da budemo tu i čekamo probijanje. Mi se nadamo da se zahvalim i vama što ste došli da snimite, da ispratite i u svakom slučaju da razumete težinu ovih radova. Inače, sve ukupno, koridor ide dobro? Ide dobro, sve ide po planu. Tako da, nadamo se da će država dobiti put ovog milenijuma. Daj Bože, a bit će prilike da o ostalim stvarima razgovaramo. I vama i gospodine Radičeviću mnogo hvala. Hvala vama.